Pa ta diploma koju si dobio u debilani, nije to diploma škole. To je potvrda da si magarac. To je potvrda da si budala, da si vo, da si govedo. Ja sam se maskirao u majmuna, govedo i u vola, tako što sam studirao majmunske fakultete, statističke fakultete. I sad, dobar dan, jeste vi majmun? Ste vi doktor, on u stvari o mene pita, ste vi doktor Miroljub Petrović, zove se neke televizije. Ali on me pita, da li si majmun Miroljub Petrović? Kažem, da, jeste, ja sam doktor Miroljub Petrović. Tebi mislim, da, ja sam majmun Miroljub Petrović. Mislim, doktorirao sam na majmunskim fakultetima i završavao je ovo. I onda ti koristiš te majmunske diplome da se maskiraš, da oni misle da si ti majmun. Da bi mogao da uđeš na televiziju da pričaš. Ako nisi majmun, neće te pustiti na televiziju. Ti pričaš, znaš, da te proganju ko ovaj Lerta Hor, razumeš? E sada, ajde pokušamo da vidimo ovo mladi ljudi, eto, da pokušamo da vidimo da li to možemo da napravimo. Evo ti, na primjer, moj prijatelj Dritan Abazović. Mlađi od mene, ja ne znam koliko, 10-15 godina. Možda i 20, ne znam. Ne znam kojom godištu mu treba povodavni internet. On je ušao, brate, na izbore u Crnoj Gori. Svojio 4% glasova. On, brate, odlučuje sudbinu Crne Gore. Ne može bez njega se formira vlada. Jer imaš ove dve ove grupacije koje se kolju između sebe. Isto ko što imaš i u Hrvatskoj, ko što imaš i u Srbiji, ko što imaš i u Suda, i u Izraelu. I on je tu leteo i bez njega ne može se formirala, a ovi ne mogu niko da napre koaliciju, ovi se mrze ko pas i mačka. I on je iskoristio da tu gura neke svoje stvari. Tako rade religiozni ljudi u Izraelu. Hajde pokušamo mi u Srbiji, vidimo da li to nešto može da se promeni. Molimo se Bogu, čekamo mi da se Bog sa nebesa javi, da ko Mojsiju i tako dalje, ali hajde koristimo resurse koje sad imamo da vidimo da li nešto možemo da učinimo za moralni oporavak. Moralni. Problem ovoga sveta je moralne prirode. Problem koji Srbija ima je moralne prirode. Problem koji ima Hrvatska je moralne prirode. To je ekonomski problem. Ljudi imaju prave pare da zidaju kuća. Kako da zidaš kuću, brate, kad treba da platiš 17 inspekcije da ti izađu i da ti uzmu 30.000 evra dok kreneš da zidaš kuću. Razumeš? I dozvole i ovo i življavanje, razumeš? Ljudi mogu da žive, ali ne može se živjeti od ovih pijavica, razumeš, demokratskih pijavica koje nam je okupator nametno. Tako da, eto, ovi momci se zainteresuju, ja sam podržao, ja ću se angažujem i da izađem i da budem i na plakatu i da moje slike budu na bilbordima, razumeš, da ispade malo ko, razumeš, neki padavičar, izlazim ja na bilbord, brate. Evo, izlazim na bilbord, žrtvovat ću se, ako to može nešto da uradi neki boljitak u Srbiji,